Naša mala je toliko gladna da je već spremna da pokaže šta želi. Oho, to je pasta. Jesu svi spremni? Onda krenite da kuvate. Pasta? Pa dobro, prvi put je sprema. Šta treba raditi sa špagetima? Hvala, bako. Skuvati, naravno. Zašto je šerpa tako mala, a špagete tako dugačke? Hajde. A Britney, jesi normalna? Ko tako lomi špagete? Treba ih skuvati cele, onda će sami spasti u šerpu, jel vidiš? I nikad više nemoj lomiti špagete. Kako je zabavno gledati vaše pokušaje da pripremite ukusno jelo. Prvo pravilo, nikakvih kupovnih špageta. Ja ću koristiti domaće. To mi je teško. Samo ću sipati malo više brašna. Dodati ja. I sve to promešati. O da, ispalo odlično testo za špagete. Ali tog nije dovoljno. Obojit ću svoje testo u crno. O da, tako će moje jelo izgledati skuplje. Sada treba iseći testo na tanke trake. Ovako. Napravila sam odlične špagete. Stavljam ih u ključalu vodu. I dodajem punjenje. Koristit ću hobotnicu. Ma nemate vi pojma. To je najskuplje, najukusnije i najnežnije morsko stvorenje. O da, belisimo. Kako ste vi? Sad ćeš vidjeti. Ja ću napraviti njenu omiljenu pastu s kečapom. Kod mene su špagete zalepile za lonac. Moram nešto smisliti. Tačno! Napravit ću umak za pastu od sestrinih omiljenih slatkiša, malo žele i što više tečnog marshmallova. A sada treba sve dobro promešati. Wow, kakva lepa roze boja. Sipat ću to na pastu. A sad ću dodati šarene konfete. O da, lepota. Ja sam završila. Prijatno. Oho, jedva čekam da probam vaše jela. Uj, šta je ovo? Ne, to neću probati. Oho, ovo je roze pasta. Baš cool. Zanimljivo. Ne, to je veoma čudno. Ne sviđa mi se. Šta je ovdje? Wow, to je prelepo. Baka je pobedila. Cool. Čestitamo baki na pobedi. Idemo dalje. Brže, probudite baku. Sad će nam mala pokazati novi crtež. Wow, hoćeš celu tortu? Dobro, hajde da krenemo. Morate napraviti 3 fantastične torte. A to nije problem za mene. Treba mi fil. Iscedit ću malo na koru i prekrivam sve drugom korom. Eto, već sam sastavila čitavu tortu. Sad ću iseći oblik srca jer svim svojim velikim srcem volim svoju dragu unuku. A sad ću dodati njene omiljene slatkiše. Ona obožava Kit Kat. Odlično, a gore ću staviti slatke bombone. Ispalo je ne samo ukusno, nego i lepo. Stvarno mislite da je ovo lepo? Sad ću vam pokazati kako se zaista pravi nešto ukusno, lepo i očaravajuće. Prvo moram iseći tortu na 2 dela. A sad ću dati torti neki oblik. Da li vas ovo podsjeća na nešto? Naravno, to je duga. Napravit ću tortu u obliku duge. Mala će biti oduševljena. Sigurna sam. Sad ću napraviti oblake i facu. O da, baš slatko. I ja se trudim da napravim ukusnu tortu. Pa da, nije baš ravno, ali znam kako to mogu sakriti. Stavit ću providni kalup na vrh, u koji ću sipati tečnu čokoladu. Zanima vas odakle mi tečna čokolada? Pa sad ću je rastopiti. O da, odlično mi ide. Čokolada se pretvorila u tečnu, što znači da je mogu sipati na tortu. A gore ću sipati puno plavih šljokica. One su nevjerovatno lepe. A sada gledajte šta će biti. Podižem i op. Jo, nešto nije u redu. Pa zašto sam toliki baksuz? Zašto? A Britney, ne brini draga.
Drugi put će biti bolje. Wow, sve torte su tako cool. Probat ću prvo ovu. Uj, šta je ovo? Ne sviđa mi se uopšte. Dobro, probat ću ovu. Tu su moji omiljeni slatkiši. Da, nije loše, sviđa mi se. A šta je ovdje? Wow, ova torta je preslatka. A kakav je ukus? O, da, nevjerovatno. Šef je pobedio. Da, znala sam da će pobjeda biti moja. A kod mala se već pojavila nova želja. Ona želi krosane. A već stavljam krosane u rernu da se peku. Odlično. Sada uključujem potrebnu temperaturu. I ostaje malo da sačekamo. Aha, sve jasno. I ja ću sad ispeći krosane. Samo treba da stavim par komada u rernu i sačekati. A bravo, draga. Ne razumem, da li želite da otrujete dete? Ja ću napraviti krosane sama. Potrebno je samo da dodam sve potrebne sastojke u činiju. To ću uraditi tako brzo da vaši kupovne krosane neće stići da se spreme. Eto, testo spremno. Sad ću ga iseći na 2 dela i razvaljati. Odlično. Sad ću nožem iseći testo na 4 dela i pažljivo ga uviti. Stavljam u rernu. To je to, jesam vam rekla. O, a moji krosani su spremni. O, kako divno miriše. Sačekajte malo, šta to smrdi? O Bože, a Britney, tvoji krosani su izgoreli. O ne, odmah ću ih izvaditi. Mamice, zaista su izgoreli. Malo se sigurno vam neće svidjeti. Ne brini, draga. Sad ću vam pokazati kako lepo poslužiti krosane. Samo treba da ga isečem na 2 dela. Staviti malo kreme unutra. I zatim par jagodica. A gore ću posuti šećerom u prahu. O da, izgleda jako dobro. O, moji omiljeni krosani. Sad ću ih probati. O, zašto su ovi tako crni? Hoćete da me nahranite izgorelim krosanima? Nije slučajno. O, ovi izgledaju mnogo bolje. Ukus je ekstra. Oduševljena sam. O, što je ovo? Ovo je genijalno. Tu su i jagode i fil. O, da. Šef je pobedio. 100%. O, hvala, hvala. Jako vam najbolje. Kako je lepo šetati sa svojim kućnim ljubimcem. Možemo trčati s njim, bacati ga i hvatati. Ovi dani su nezaboravni. Ups, neko će imati problema. Kakav divan dan, juj! Fuj, odvratno, ovdje miriše na kršenje zakona. Ne mrdajte, uhapšeni ste. Ove lisice će vam biti taman. Zločinac mora biti uhvaćen i kažnjen. Dobrodošli u zatvor. Izvinite, ali to se slučajno desilo. Zatvor će vas opametiti. Kako je bezobrazna. Prokletstvo. Više nikad neću vidjeti svog kućnog ljubimca. Tako nam je bilo lepo zajedno. Šteta što ne mogu vratiti ono vreme. U redu, dosta. Moram da se saberem. Treba nešto smisliti. O, prozor. To je dobra ideja. U pomoć, spasite me. Nema nikoga. Joj, kako boli. Malo mi nevolja. Još sam i nogu udario. Čekajte. O, to je papirić. Kako se odmah nisam setio toga. Sad ću nacrtati svog ljubimca i obećati nagradu onome ko mi ga dovede. Genijalno. Šta je to? Ko baca smeće ovdje? Jeste li dobili moje pismo? Platit ću vam ako mi nađete mog ljubimca. O, rado ću vam pomoći. Stanite. Imate li životinje sa sobom? Životinjama je ulaz zabranjen. Šta pričate? Ja sam doktor. Imam samo lekove sa sobom. Proverit ću. Da vidimo. Kakav veliki termometar.
O, dobro, što ste otvorili? Hoćete injekciju možda? Skidajte pantalone. Šta radite dosta? Uzmite sve to i idite. Hvala. Vaš bolesnik je ovdje. Ali slabo liči na bolesnog. Reci da ti je loša odmah. O, shvatam. Jao, kako me boli stomak. Treba mi pomoć. Eto, vidite, to je težak slučaj. To mi djeluje sumnjivo, ali dobro. Joj, kako boli. Sad ću vam izmeriti temperaturu. Otišla je, uspjeli smo. Vi ste genije. Dajte da vidim svog prijatelja. Evo ga, izvolite. Ali to nije on. Kako? Pogledajte bolje. Alergičan sam na mačke. Sklonite odmah. Joj, izvini, sad ću sve popraviti. Joj, a mamice? Šta je to bilo? Vidjela sam mačku. Stani! Pobegle, ali stigla sam da je slikam. Gotova je. Policejske cipele moraju biti čiste kao naša reputacija. Jao, ko je to? Šta to smrdi kod vas? Čini vam se. Šta vam je u torbi? Pokažite. Ovdje? Trenutak. Imam dobru ideju. Cool. Zašto tako dugo? Hoćete picu? Dajte mi. Moram sve da proverim. Wow, kako je lepa. Tako sam gladna. Ekstra. Odlično, dok ne vidi, proći ću dole. Koliko još da čekam? What? O, izgleda da čujem nekoga. Ćao, to sam opet ja. To, ups, izgleda da sam se zaglavio. Hvala. Jeste mi doneli ljubimca? Naravno. Sad čekajte. Evo ga. Šta, jesu to jaja? Koga ste mi doneli? Zar to nisu vaši pilići? Kakva je to buka? Čekajte. Ona me podsjeća na nekoga. Stanite. Samo da obučem cipelu. Jao, dolazi. Treba sakriti jaja. Šta se ovdje dešava? Čula sam buku. Kako ste smeli da prođete bez moje provere? Dobro, što ne vidim životinja? Otvorite torbu. Eto, izvolite. Još jedna pizza. Prazno. A šta je ispod? Jao, moja kapa. Još mi se ismete. Marš odavde. Jao, tišina, pilići. Da, čula sam. Mislim da sam shvatila u čemu je stvar. Okreni se. Šta? Ne mogu da verujem. Pilići. Kako su slatki. Stanite. Jeste mislili da me prevarite? Nema šanse. Izvinite. Ne. Pustite me. Kako da ne? Znam šta da radim sa ovim pilećima. Nahranit ću ih hlebom. Eto, jedite dušice male. Preslatki su. Oduševljena sam. Predaj se, kriminalce. Jao, ko je to? Zdravo, vreme ručka. Da vidim. Pokažite šta imate. Jao, piletina. Belisimo. Dobro, šta još imate? Naravno. Jao, hrana iz meka. Kako sam gladna, pojela bih sve to. Šta je ovdje? Stanite, ovo je hrana za vas. Poslušajte se. Stvarno? Hvala. Prijatno, gospođo. Super, odakle početi? Jao, ne znam. To, plan je uspeo, moram da idem. Prelepo. Čekajte, jesu to brkovi šefa? Nešto ovdje nije u redu. Robert, probudi se. U čemu je stvar? Nisam gladan. Ma daj, zar me nisi prepoznao? A ovako? Ema, konačno si došla. Ovaj put je sve u redu. Eto. Evo tvog ljubimca. Opet si pogrešila, to nije zec. Tu si. Ne smiješ ulaziti u zatvor sa životinjama. U čemu je stvar? Gdje ste sakrili zeca? Naći ću ga. Pogodite gdje je? Jeste zapamtili?
Stop! Nećete me prevariti. Uh-oh. Eto ga. Sve jasno, znači Zec je ovdje. Šta? Kako je to moguće? Trebao je biti ovdje. Dobro je. Uspjeli smo da pobegnemo, svaka čast. Hajde, Siđi, vreme je da brišemo odavde. Obožavam krofne. Zdravo, gospođo. Kod koga ste došli? Ja sam žena zatvorenika. Imate nešto ovdje? Hvala. Jao, došli ste sa bebom. Volim decu. O, jeste to vi? Kako ste slatki. Beba još nijednom nije vidjela svog tatu. Kakav užas. Ne brinite, pustit ću vas kod njega. Prođite, molim vas. Kako dosadno. Nemam s kim ni da se igram. Pobedio sam to. Ma koga lažem? O, ko to ide? Ej, Robert, imam dobru vest. To sam ja, Emma. Konačno, tako mi je drago. Imam iznenađenja za tebe. Je li to tvoj ljubimac? Da, aliluja. Ćao, dragi moj. Kako si mi nedostajao. Sad ćemo opet biti zajedno i niko nas neće razdvojiti. A šta bi sa parama? Ej, Robert! Imam poklon za vaše dete. Šta? Prevarili ste me? Stanite, gdje ste krenuli? Ne kažnjavajte me. Ne brinite, ići ćete kod svojih prijatelja. Šta? Ajuj, kako to? Super, svi kriminalci su uhvaćeni. Svaka mi čast. Volim svoj posao. O ne, pustite me. Ne brini, Emma, ovdje nije tako loše. Biće nam zabavno zajedno. Tako sam srećna. Sve njih sam i ja uhvatila. Dobit ću duplu platu.